Poštovani gledalci, u današnjoj emisiji Srpska porodica govorit ćemo o ulozi roditelja u savremenoj porodici, o samohranom roditeljstvu i drugim značajnim temama, a moj današnji gost je klinički psiholog Vlajko Panović. Pomaže Bog, dobro nam došli, hvala što ste izdvojili vreme. Bog vam pomogao i sa radošću. Evo, krenula bih, kao što sam i napomenula, o ulozi oca i majke u savremenoj porodici. Koliko se to promenilo u odnosu na neki raniji period i na tradicionalnu porodicu? Ako je porodica po definiciji osnovna ćelija društva, ja sam ovih dana učio sa svojim unukom koji ide u sedmi razred nešto o ćeliji i zaista može da se napravi neko poređenje. Porodica bi trebalo da bude kao ta ćelija koja štiti dakle, decu, odnosno unutrašnjost od mnogih uticaja spolja, a da selektivno propušta one koji su na korist. I kada pođemo dakle, od te neke pretpostavke, onda ćemo videti da je savremena porodica, nažalost, prilično invalidna. Kako u strukturalnom pogledu, to znači da u mnogim porodicama nedostaje jedan od članova, otac ili majka, češće otac, iz različitih razloga, možemo se kasnije dotaći i toga. Kao takva porodica zaista trpi nekada nenadoknadive gubitke. Posebno ako su sinovi koje treba da gaji majka, gdje ona ne može njima da ponudi onaj muški princip koji je karakterističan znači za oca, odnosno ta mušku ulogu. Jer da je Bog hteo da se dete gaji samo sa jednim članom, on ne bi stvorio oboje. Ja tako posmatram brak kao zajednicu dvoje ljudi, dakle muškarca i žene, koji se ujedinjuju tako što se kompenzuju, dakle, dopunjavaju. Za mene je jedini ili možda najbolji izraz dopunjavanje. I mislim da taj izraz treba zapamtiti. Savremeni brak je prilično ugrožen zato što nema tog dopunjavanja. Naprotiv, ima nešto što automatski vodi u propast. To je rivaliziranje, takmičenje, a onda traganje za krivcem. I to se pretvorilo, verujte, na nivou svakodnevnog. Tako da, kada malo posmatramo iznad ili sa strane, možemo slobodno da kažemo da se u mnogim porodicama vode ratovi. Znači, po definiciji, muž i žena ne treba da ratuju, oni treba da sarađuju, jer su na istom zadatku, da stvore znači jednu celinu koja treba da oformi zajednicu i da ta zajednica u stvari bude ta ćelija koja će pomoći da zaštiti decu dok ne odrastu, znači negde do punoletstva. Nemojmo zaboraviti da u životinjskom svetu mladunci posle par sati su relativno sposobni da funkcionišu. Pile čim izađe iz ljuske, vidjeli ste ono trčkara, raduje se, kljuca. Tele posle par sati se stabilizuje na nogama i isto tako. A ljudski potomak, to jest dete, mora da se vodi kroz život, ali ne za ruku i ne činjenjem i ne davanjem, ne beskrajnim davanjem i beskrajnom ljubavlju, kako to neki ljudi smatraju. Osnovni čin roditeljstva je u stvari da decu osposobimo za samostalan život. E vidite, na tom putu mi imamo upravo mnogo ometajućih faktora. Prvi je faktor ovaj kojeg sam već naveo, to je ta strukturalno oštećenje. Znači, mi smo nekada imali te proširene porodice. Ja sam imao sreću da rastem u Brdima gdje je bila ta proširena porodica. I mogu da vam kažem da sa ovog aspekta sada svako je od njih utisnuo neki deo sebe u mene. Da li lep ili onaj drugi, da sam ja to izbjegao, ali zapamtio sam mnogo toga. I zahvaljujući tome oni su meni pomogli da imam jedan, hajde slobodno mogu da kažem, jedan širi pogled koji je meni omogućavao kasnije da relativno lakše se snalazim u društvu. Za razliku od te tradicionalne porodice u kojoj smo imali oca i majku koji se, da li su se uvek slagali, nisu, ali da su pravili velike probleme svojoj deci u odrastanju bilo je mnogo manje nego danas. Bilo je i alkohola, bilo je i prevara, ali evidentno mnogo manje. E sad, neko će reći, ali da, danas je to transparentno pa se vidi.
Ja ću reći ne, danas se to radi neobazrivo, namerno, tendenciozno sa nepoštovanjem onog drugog i mi zaista beležimo jednu propast srpske porodice ako se nastavi ovaj trend. A inače, vi ste sad napravili sjajnu komparaciju tradicionalne i savremene porodice. Kako su danas uloge roditelja raspodeljene u doba kada je sve više žena okrenuto ka poslu, ka razvoju karijere? Morate se složiti da to nije bilo tada. Znate kako, priroda odnosa na poslu je podrazumevala jednu pravilnu raspodelu uloga. Dakle, otac je bio radnik i ratnik. On je radio one prljave poslove, one jake, teške poslove, a majka je boravila u kući i davala svoju dobrotu deci. Ona ih je učila, ona ih je vaspitavala, a otac je dorađivao. I to je ta uloga dopunjavanja o kojoj sam na početku govorio, koja je neophodna da bi se razvilo zdravo potomstvo. Danas kad pogledamo porodicu, mi imamo ogroman broj njih koji rivaliziraju međusobno. Ali mislim pre svega da se ljudi danas ne vole. Ne vole se dovoljno ili ta ljubav njihova je naopako ili nekako shvaćena više kao strast ili interes. To su dva dominantna faktora zbog kojih ljudi ulaze u brak danas. Oni često pod ljubavlju podrazumevaju strast, sviđanje, a zapravo ne razviju ono što ću ja vašim gledalcima da kažem moje iskustvo. Ne razviju poštovanje. Dakle, poštovanje dvoje ljudi podrazumeva ravnopravnost u kome će jedno drugom pomagati, u kome će razviti empatiju, pa će neko ko je umoran biti privilegovan, po znacima navoda, da se odmori. Mi danas imamo otimanje, imamo neke ljude koji kad dođu s posla, oni se naprave kao da su, ne znam, otprilike avalu zaravnili i onda im treba odmor. Za to vreme najčešće je to otac ili češće je otac. Za to vreme majka koja je radila čitav dan takođe u nekoj firmi je prinuđena da radi druge poslove. Dakle, raspodela poslova polako podiže nivo poštovanja. A time se zapravo podiže i nivo samopoštovanja. Jer ako ja znam da sam nekom dao sebe, da sam nekom dao deo sebe, onda ja se osjećam lepo. Međutim, savremeni čovjek je prilično sebičan. I tu sad možemo da gledamo uticaj aktuelnih kulturnih poruka i civilizacije koja srlja u propast, koja je iznedrila egoizam, koja ne razvija empatiju ili nedovoljno razvija kako među braćom i sestrama, tako i između muža i žene, a onda i među drugima. Znate, bez empatije ne možemo razumeti drugoga. Ako ga ne razumemo, ne možemo razviti osjećanja, pomoći, saosjećanja, uvažavanje različitosti, drugačijeg mišljenja, drugačije boje kože. Znate, generalno ja apelujem da mi različitosti jednu u drugom ne doživljavamo kao polje za razdor, nego različitosti treba da oplemenjuju. Mi ne možemo biti isti, mi od Boga nismo isti. I ono što treba ljudi da traže jedno u drugom jeste dobrota. Međutim, većina ljudi hoće da menja drugoga. I to na grub, sirovan način. Ako jedno od njih ima više novca, onda su puni gordosti, puni sujete, pa i još nekih drugih osobina. A nema od toga ništa. Život brzo prođe i ljudi ugrobno se ništa. Zato je važno da ljubav shvatimo pre svega kao davanje. Samo ono što damo drugima ostaje iza nas. To ljudi ne razumeju ili bar nedovoljno razumeju. Ja ne bih ovde da osuđujem bilo koga, ja bih samo da svedočim. Mediji pre svega nameću ljudima obrasce i stilove života i mnogi ljudi koji ne shvate to na vreme ili koji nisu vaspitavani u hrišćanskom duhu, nasednu na tu priču i onda se razvio dominantni odnos imati, a ne biti. A hrišćanstvo nudi obrnuto, biti pre imati.
biti čovek, biti dobra majka, biti dobar otac. Pa onda ono što imamo, to je naše. A ne, ja sam svedok dece koja sa 18 godina dobiju, recimo, automobile koji koštaju po 80.000 evra. Nemam ja ništa protiv da neko bude bogat. Naprotiv, ako je neko stekao svojim radom, znanjem, poštenim odnosom, treba mu se diviti. Međutim, mi živimo u nekim drugačijim relacijama gde se je ta kompeticija, surova i nelojalna konkurencija nameću kao nešto što je poželjno. I mnogi roditelji imaju problema sa decom, a kako da ih usmere ka tim pravim vrednostima. Tako da je povećao se zapravo uticaj te medijske realnosti i zato su mnogi roditelji danas nemoćni ili bespomoćni. Kad kažete da se povećao uticaj medijske realnosti, imamo priliku da vidimo da se sve više deci upravo kroz različite medijske sadržaje i crtače plasiraju pogrešno tumačenja i uloge roditelja. Imamo primer crtača Pepa Prase. Šta nam možete reći o tom? Pa, znate sad, obično ljudi to smatraju kao teorijama zavere. Ja savjetujem svakom ko tako pomisli, neka sedne sa svojom decom, neka odgleda seriju crtača, pa neka onda zdravim razumom donese zaključak. Jako malo je crtanih filmova u kojima ima dovoljno vaspitnih sadržaja. Dakle, mi imamo globalno tendenciju forsiranja ružnog. Analizom crtanih filmova vi lako možete da dođete do toga da su oni takođe tendenciozni, da oni zapravo služe vaspitavanju dece za vreme koje će doći, za služenje nečastivom, za služenje nekim drugim, samo ne roditeljima. Imate jedan crtani koji se zove Minions. Znate, da tamo eksplicitno imate poruke da dete treba da služi gospodara. Ali kasnije ćete vi vidjeti kog gospodara, zlog, koji se baš tako i naziva. E sad, u tom filmu Pepa Prase, vi ćete vidjeti kako je uloga oca marginalizovana. Kako je predstavljen otac? Lenj, koji je prljav, koga svi izbjegavaju. I sad, kad na drugoj strani pogledamo realnost u kojoj mi živimo, gde nedostaje otac, gde su često deca u sukobu sa očevima, majke se ne snalazeći u toj ulozi, često priklanjaju deci sa željom da zaštite decu od oca. Ja naravno sam pri zdravoj pameti da treba štititi nekoga ako je neko nasilan. Ali to se izvrgnulo jednu sasvim drugačiju dimenziju. Vi imate majke koje štite decu od oca zapravo trgujući ljubavlju. I obrnuto, imate i očeve koji trguju. To se možda najbolje vidi kad se razvode. I onda odjednom mnogi očevi počnu da se otimaju oko dece. I to traje neko vreme, otprilike dok neka devojčica ne uskoči u njihov život. A onda oni popuštaju. I to je ona čuvena priča kad je on dobio od suda da decu viđa određeni broj puta. Dakle, posle prve, druge godine počinje taktiziranje. On zove nju i kao, znaš, izvini, ja treba u subotu da uzem decu, ali znaš, iskrslo mi je nešto. Sad, to je veoma važan problem na kome, nažalost, ne rade mnogi. A treba raditi. Znate, ta jedna izreka kao bolje je dobar razlog nego loš brak. Njoj u osnovi ne može uzeti niko od suštine. Samo je pitanje šta smo mi uradili da popravimo brak. Znate, ljudi pogrešno žive u pogrešnom uverenju da je brak nešto dato samo po sebi. Da mi treba samo da otprilike dobijemo jackpot i da nađemo nekog dobrog ili dobru. Je potpuno pogrešno shvataju. Ili da biramo onoga u koga se zaljubimo. A šta mi znamo o tome u koga smo se zaljubili? Skoro ništa. Drugo, u tom zaljubljivanju mi imamo idealizaciju. A u stvari mi projektujemo sebe u tog drugog i mi volimo u njemu ono što zadovoljava naše očekivanja ili naše potrebe za tim. E sad, ovdje važi jedna divna rečenica biblijska. Da bismo nekoga voleli, moramo ga upoznati. Naš narod kaže treba da pojedeš džak soli sa njim. To je u stvari metafora, odnosno figurativno rečeno,
vreme kao dimenzija. A da bismo ga dakle, upoznali, neophodno je da razgovaramo i da provodimo vreme, a onda da imamo zajedničke teme i mesto. E sad, kad to sve razložimo na realnost, onda ćemo videti da mnogi ulaze olako u brak. Uglavnom, ono što danas odlikuje dobar deo generacija, to je emotivna nezrelost ili nedozrelost sa tendencijom ka nezrelosti. Nezreli vrlo lako stupaju u brakove, vođeni impulsima, nagonima, a kasnije nisu spremni da dele i znači, razvijaju te neurotične obrasce iz kojih kasnije izlaze na najgori mogući način, svađama, tučama ili pak ne vodeći računa o deci. Znate, ovdje ima jedan interesantan detalj, ja se izvinjam što malo skačem. Dođu tako oni kod mene, kao šta da kažemo deci, zašto se mama i tata razvode? Znate, oni negde imaju u dubini duše tu neku potrebu da nekako zaštite decu. Ja ih uvek zbunim pitanjem, da li ste o tome razmišljali pre nego što ste ušli u ovaj proces? Šta ćete reći deci? Znaš, sine, tata i mama se više ne vole. Posle 5 godina braka. Pa kakvu poruku šaljete vi deci? Da ste ušli nezreli u brak? Da niste negovali svoju vezu? Da ćete nastaviti tu istu priču, verovatno u drugoj vezi? Drugo, dajete poruku da on sutra ponovi istu priču? Ili, eto, tata i mama ne mogu više da razgovaraju, mi se ne slažemo, a onda mi od te iste dece, kad se oni posvađaju u drugoj sobi oko igračaka, uđemo onako arbitrarno i kažemo ne tiče me se, dogovorite se. Sad mi očekamo od njih da se dogovore, a roditelji se ne dogovore. Ja savjetujem uvek, znam da su mi neki zamerali, ali to je moje mišljenje i moje iskustveno, znači recite deci istinu. Ako je tata našao drugu, deca treba da znaju da je tata napravio iskorak. Da je tata napravio faul ili mama, svejedno. Nemojte se kriti, nemojte decu lagati. A onda se posle ponašaju kao da je sve u redu. I znate šta se onda dešava? Deca razviju jedno osjećanje prema sebi, otprilike razočaranosti, čak do depresivnosti. Razviju osjećanje krivice da su oni krivi zato što se roditelji i tata, roditelji razvode. Verovatno mi nismo bili dobri, jer oni su se najčešće svađali kada mi nismo bili dobri. Mada taj termin je takođe veoma rogobatan i ja savjetujem roditeljima ga uopšte ne koriste. Jer šta znači zapravo ako roditelji pođu u grad i kažu deci vi budite dobri, još im zaprete. Šta znači budite dobri? A ukoliko pre toga nisu definisali šta to predstavlja? Vidite, definicija dobrog je rastegljiva. Pogotovo na tom uzrastu. Ali ima tu leka. Znate, ima jedna sjajna izreka da je život u vrlini najbolja odbrana od greha. Ako mi razvijamo vrlinski život od malih nogu, a to podrazumeva i ono što sam rekao, razvijanje empatije, saosećanja s drugima, ali i razvijanje radnih, pre toga higijenskih navika, zatim odgovornog ponašanja prema stvarima, objektima, obavezama, u vremenu, u prostoru, prema drugim ljudima. Znate, onda će deca da razumeju šta treba da rade. Ali ako mi se ponašamo neadekvatno, a nažalost mnogi se tako ponašaju, evo ja ću vam navesti jedan primjer. Kad smo raspoloženi, onda grlimo dete, ljubimo, ljubavi moja, volim te najviše na svijetu. A posle pola sata, govorimo ružne reči, sad neke izvinu i vaši gledalci, konju jedan, 100 puta moram da ti kažem da skloniš čarape. Čekaj, pa sad ja sam ti ljubav, ja sam konj. Dete biva zbunjeno. Dete je u najmanju ruku zbunjeno. I deca su uopšte zbunjena. I to je moja poruka roditeljima da govore, da neguju što više direktni upravni govor koji ne zbunjuje, koji šalje jasne poruke, precizna objašnjenja i očekivanja. Međutim, mi smo danas upropastili i govor. Ne samo što imamo dečji govor koji je potpuno različit u odnosu na roditeljsko poimanje, nego imamo i te kolaterale, imamo skraćenice. A znate, Biblija počinje sa, u početku beše reč.
I mislim da je jako važno da ovi poslanici, kako se to nekad govorilo, kulture, mnogo više porade na govoru. Vi kad slušate i u ovim emisijama Dnevnik ili ne znam neki drugi TZV ozbiljne emisije, vi ćete čuti mnogo toga što nije ispravno. Znate, moj unuk kad je bio prvi razred, kaže jednog dana, gledali smo neki Dnevnik, jedna od tih čuvenih se, pozdravljajući se sa nama, rekla, vidimo se u trećem Dnevniku. A on je tek učio vremena i kaže, deda, kako ona meni može, kako ona može reći, vidimo se, pa vidimo se sadašnje vreme. A možda vidjet ćemo se. Međutim, to je toliko kolokvijalno. To je samo jedan od, znate, mnogo je toga, te nepreciznosti u izražavanju. Ali je mnogo važno da roditelji to razumeju. Ja ću vam sad ovdje navesti jednu veoma značajnu stvar za roditelje i uopšte za razumevanje dece i realnosti u kojoj oni odrastaju. Negde pre 30 godina, pre razvoja ove intenzivnog razvoja tehnike i tehnologije, roditelji su otprilike uticali na svoju decu do 80%. 20% je otpadalo na sve druge. Od škole, ulice, dakle, kulturnih, umetničkih društava, sportskih i tako dalje. E, danas je situacija obrnula. Danas u većini porodica dominantni uticaj je medijska realnost. Tako da deca već pre polaska u školu, po nekim statističkim procenama, u svojim glavicama već imaju preko 10.000 virtualnih ubistava, eksplicitnih, vulgarnih, brutalnih, erotskih, seksualnih scena, brzoga svetla, brze vožnje, jake muzike, onda jakog osvetljenja. Sve to podiže fon razdražljivosti kod dece. I deca postaju uznemirena da još nisu razvili taj zdrav odnos prema realnosti. I kad pogledamo malo najobičnijom analizom, taj koncept koji oni imaju u svojoj glavi je koncept pre svega neobaveznosti. Zato se forsira medijski život bez granica. Šta ima tebi roditelj da ti, ono, ti si svoj gospodar? Čisti satanizam, samo nije prepoznat na pravi način. Onda, laka zarada, brza zarada, biti moćan, biti ekstremno napumpanih mišića, pa onda, ne znam, tetovaže. Dakle, spoljni izgled. A niko se ne bavi dovoljno duševnom, duhovnom lepotom. Zato je važno da ako želimo da opstanemo, napravimo jedan preobražaj. Da počnemo da svojoj deci nudimo pre svega dobrotu, lepotu, red, rad, organizaciju, vremena. Mnogi imaju problem sa organizacijom vremena. Ali gledajte, još nešto veoma važno, to je lični primjer. Mnogo je licemerja u nekim porodicama ili mnogim porodicama. Čak imamo i laži. Znate, ljudi su neverovatno izmislili da postoji bela i crna laž. I na jednoj grupi gdje sam ja radio sa decom, 7. i 8. razred, koji su imali probleme neke u školi, i sa njihovim roditeljima, ja sam namjerno postavio pitanje, šta je to bela laž? I onda roditelji koji se ne snalaze u svojim ulogama, ja njih ne optužujem, ja ih razumem, pokušali su to da objasne, pa eto, ja bih htjela da zaštitim ovaj dete, pa da mu, ne znam, ne kažem ovo i ono. Onda mali Filip, onako sladak, kaže, eto, vidiš, mama, pa ja upravo hoću da zaštitim svoje srce, za tvoje srce. Zato ti nisam ni rekao da sam dobio jedinicu. Znate, bela laž ne postoji, kao što ne postoji bela magija. Postoji magija, zlo postoji, samo se u različitim modalitetima pojavljuje. Tako i ovdje. Kad budemo vratili to dostojanstvo reči, odnosu, dogovoru, onda ćemo se i bolje razumeti i više voleti. Ali deca ne čitaju ni knjige, ili bar ne čitaju dovoljno. Ima jedna šaljiva priča iz mog iskustva. Jedan momak od 17 godina na moje pitanje, kad si pročitao posljednji put knjigu, odgovori u subotu. 17 godina, ja znam da su to kritične godine kad oni baš ne čitaju, ili bar ne mnogi. Ja se obradovah i pitam ga, šta si pročitao? On reče onako radosno, Mozartove liste.
ja sam prvo pomislio, ima eto, to kad govorimo istim jezikom, ali se ne razumemo. A da li je to nešto iz života Mozarta, iz njegove biografije ili ovaj, neki notni zapisi misleći da se on bavi muzikom? A on mi onako pogleda bledo, kaže, ma ne, subotom izlazi Mozart kladionica, izlazi neka sveska sa parovima. Znate, to bi bilo smešno da nije tužno. A danas mnoga deca malo čitaju. Zato što imaju telefon koji im je srastao sa rukama, imaju kompjutere sa najmoćnijim konfiguracijama koje su roditelji uplašili iz straha. Ja ovde ne osuđujem roditelje zato što globalno se manipuliše strahom. Znači, i to je najbolji vaspitač u negativnom, odnosno najlakše drže ljude pod kontrolom. Znači, zastrašivanjem. Tako i mnogi roditelji. Znate, koristili su to i moji roditelji. Ja sam rođen na Drini i sećam se da su nas stalno zastrašivali da ne idemo duboko u Drinu, da tamo postoje neki đavoli koji će nas odneti. I mi smo zaista štitili i to je nama služilo kao jedan obrazac da razvijemo opreznost. E, tako mi danas kažemo da je blago doziran strah u stvari poželjan, jer on razvija opreznost. Poštovani gledalci, bio je ovo prvi deo razgovora sa gospodinom Vlajkom Panovićem, kliničkim psihologom. Nastavak pogledajte za dve nedelje. Ostanite uz naš program. Thank you.